čestitkama časti mojim parama. Što da ne? Što da da ne? Ti časti isto našim parama, što ja ne bi častila ljude. Tako je, tako je. Idi časti. Idi, ti uopće te više ne doživljavam ozbiljno. Znaš? Vjeruj mi, poslije ovoga me doživi ozbiljno. Ma joj, uopće se me više... Ja ću samo da te zamolim još jednom. Pošto lažiš, sad ponovo lažiš, šta si traži? Lažem, normalno. Nema prilaza ovom pink krevetu ovdje. Hoćeš da... Ovo! Kojem krevetu? Je garsonjera. Ovo. Ja mogu uzeti ovaj krevet sebi. Ovo je garsonjera ja te... u koju se ne prilazi... Ali ja mogu uzeti ovaj krevetac sebi. Ti možeš tu spavati, nije tu zabranjeno. Nemoj u patikama gore. Što radiš? Evo, spustit ću, mada me ne zanima. Iskreno. Evo, ja uzmem od danas ovo moj krevet. Kažem tako i kome možeš prvi. A ti to voliš, ti hoćeš da budeš... Ovo je krevet. A ti hoćeš da budeš ovo krevet. Ovo je krevet velikog šefa budeš... i velike šefice. Jeli šefa i šefice? Volio bi. Hoćeš da budeš volio ovdje? Da. Ma možeš da budeš ovdje. Ali bez ali tebe. Nema privođenja. Nema bez... privođenja. Bez privođenja. Ali bez tebe. Bez mene? Da. A to može, ali kad dođeš kući u crkvenicu. Ti kad dođeš u šepak. Da. Da. Pa si uzmeš ovaj krevet pa odneseš. Da. Kad se lesi kući vrati. Da. Znaš, a dosta je lesijade meni. Viš, imaš ti to u sebi, moraš da baciš, barem negdje u daljinu, znaš. Nemam. Vidiš, zagađivač. Ti si zagađivač. Izvoli. Bakšiš. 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 Ja ću bakšiš utorak da dajem. Nemo, bakšiš. Ja ću bakšiš utorak. Kad budeš kukao tamo da nemaš centa. Ma ja, napravim ja da opet. Da nemaš centa. Napravim ja opet. O, vidjet ćemo, moće li te ići. Vidi. Da vidimo da li ćete ići kad nema Dalile. Vidi. Ne idete kad mene nema. Ne ide. Ja sam tebi rekao jučer. Vidi, kad sam rekao raskidamo, ja sam rekao, hoću da budemo, možemo i popričati i biti dobri i korektni. Ti si rekla ništa. I spavat ću tamo u krevetu i ovo na ti koji si rekla, ćeš ne, mi džavo? Ni krevet, ni priča, ni ovo. Koji nema. Ćeš tako ti džavo u mom postavila, krevetu? Ne ja. Koji ćeš ti džavo ovdje? Koji će ti džavo moje slike? To su moje slike. A i moje? A nisu. Ali, znači, slike su tvoje, čokoladice su tvoje, pare su tvoje, krevet je tvoj, posteljina je tvoja sveta. Toga kod mene nema. Smrti me pitam za celu, ništa nije skupo. Znaš kako mi djeluješ trenutno? Kad pre sebe imaš pravu ženu. Kako ona očika pure, ta žena ona iz rana. Ja? Znaš? Aha, evo sad se smije pola Balkana. Tako mi sad izlaš, da. Okej. A znaš kako ćeš izgledat, nastaviš li se ovako ponašati kako se ponašaš? Ko očika kuretova žena pri kraju filma? E tako. Razumiješ? Bitno je da ću izgledati. Tako je. A gdje ćeš ti završiti posljedijan? Vjerojatno ko kure, u grobu. Razumiješ? Šta je bolje, izgledati ili završiti u grobu? Bolje grob nego onako kako tamo. Bolje grob ma nego da, rob. Bolje grob nego rob. Tako je. Tako je. Možeš produžiti. Hoćeš sad napustiti moje odaje? Hoćeš, nećeš. Aj, zna, a hoćeš, nećeš. Mnogo je dobra. Mnogo je dobra. Mnogo, mnogo, mnogo. Mnogo dobar. A voliš mnogo da uništavaš? A voliš da uništavaš? Mnogo dobar. Mnogo dobra. Mnogo dobra, je znaš ti. I problem. Znaš ti da je mnogo dobra. Završeno. Mnogo je dobra. Ne da mi se više. Hoćeš, nećeš. Mogu se ovako samo spodržati s tobom. Bolje mi se ovako spodrat s tobom. Hoćeš neću? Pomirit se s tobom, pa da si opet bahat. Hoćeš neću? Ne, ne mogu da te poljubim. Ne možeš. Što? Ljubljenja nema, možemo se zezat ovo, ono ljubljenja usta. Mogu da te poljubim? Ne, možeš u obraz. Neću u obraz. Evo ti u obraz. Hoću usta. Ne možeš. Što? Ti si malo prije rekla, ko se obliziš? Nema više. Ti si rekla, nema više, suva su mi usta non stop. Hoćeš da ti rekla, namažem? Nema više. Nema. Hoćeš da ti namažem? Mažem, stalno ispucala su mi usta. Pa ne mažeš sa pravim stvarima. Razumiješ? A kad te namažem, ti budeš nema, sočan. Ne da mi se te jeftine priče, to negdje drugdje prodaje. A što je jeftine priče? A te ne, nisko budžetne. Što nisko budžetne? A tako. Što, ja ti sredim lice, namažem te, sijaš po mjesec dana. Da. Da, kad ja uradim sve što trebam ti uradim. Da. Da. Ti uradi to negdje drugdje. Mene. Ne, gura ti, bit će ti žao jednog dana. Gdje ideš? A gdje ideš? Idem zapaliti. A gdje ideš? Idem jedno ispušiti. Ispušio si dovoljno večeras. Ispušila si ga ti za sva vremena. Za svojim ponašanjem. Ajde. Ma neću.
A dobro, ali stvarno, a vidiš kako... A voliš da sam tu, a što ne priznaš da ti odgovara ovako? A vidiš za sekundu ovako, vidiš da dođeš, onda, onda znaš kako glupo ispada tvoja priča. A ja ti dođem, pa dobro, šta, ja kažem sve i svašta, ja mogu da kažem šta hoću. Ja kao strana koja je oštećena, imam pravo da pričam šta hoću. Isto tako imam pravo da poništavam i da opet pričam i tako u krug. Da, ja sam te samo molio da budeš normalno, da ne budeš... Ja sam normalno. Bezobrazna, ja sam normalna. Čangrizava, negativna, da nemaš odgovore. Je li imaš šta da se jede? Je li imaš nešto za jesti? Ja ništa jela, nisam cijeli dan. Evo vidiš kako lijep sad odgovor, imaš se smehuškom. A da smo sad dobri zajedno, ste pitamo šta da se jede. Šta ma? Ja ne funkcioniram tako. A kako ti hoći? S osobom koja mi je voljenja. Jel tako kad osoba prema meni se ophodi, onda se ja puta 10 ophodim loše prema njoj. A meni malo kad daš poštovanja, dobrote, pozitive, ja vratim 100 puta više. Mnogo si takav bahat. Sam. Mnogo si bahat prema meni. Takav sam. I bit će ti žao zbog nisam toga. Nisam uopće bahat. Bit će ti žao jer ti si osoba nisam. Kojoj može da bude žao. Nisi nisam ti neko ko se predstavlja, ja sam to rekla i kod drveta, to a, u, džabu. Znaš, ali ti si ja, u, džabu, a u biti ti u suštini ne bude ni žao. Meni ne bude da, žao. Da, ne bude ti žao. Ne bude ti žao. Dobro. Neka bude tako. Ne bude ti žao. A neka bude tako. Ti si taj koji je hrkao jutros, ja nisam spavala. Ti si taj koji je zahrkao i večeras, ja nisam spavala. Vidio sam 2-3 puta kako ti si taj koji je ždrao 2 puta, ja nisam jela ni ti jednom. Si, ti si probudila posle mene ti danas. Ti si taj koji se smijao danas cijeli dan, ja nisam. Nisam se smijao. Smijao si se svuda. Da. To si ti. Ti umrla od smijeha danas popodne za sastankom. Kome? Umrla od smijeha. Danas popodne za sastankom. Pa nebitno kome si se smijala, tamo s kim si se smijala. Umrla od smijeha. Irmi što je rekla neku riječ pa je posle toga Janjaš ponovio i rekao da ćemo imati sljedeći sastanak da, da glasamo na tu temu, ne znam ni šta je rekao. Ti se usrala od smijeha pola sata. To smiješno mi je bilo. A jebi ga, onda nemoj predstavljati da si, da si, ne znam šta. Kad si umrla od smijeha. Ja me voliš. Volim, volim ja jebi ga mnogo toga u životu. A voliš mnogo toga. Da. Volio sam. Ja volim samo tebe. Jebi ga. Da voliš samo mene ponašao, bila bi sretna. Ja volim samo tebe ovako kao ljubav, iz ljubavnog smisla. A naravno, na prvom mjestu volim ljude koji su me rodili, napravili i tako dalje. Ako njih voliš na prvom mjestu, poslušaj ih. Ne, i poslušam. Da. Okej, izađi iz mog kreveta. Hoće. Ja ću raditi na tome da ih poslušam. Hoće. Kad mi se približavaš, ja ne mogu da odolim nekim stvarima. Jel mi nešto mene poreći? Ja tebi neću prilaziti. Niti jednom. Ja, ti znaš da ja tebi ne prilazim iz kojih razloga. A to je tvoje odbacivanje, guranje, smijavanje mene, upoređivanje ja sa pokemonima, persidama i tako dalje. Da, šta sam ružno ja dođem... rekao za pokemone, da napadaš zbunjivanjem. A onda kad ja dođem za svoj... Jel ako ja kažem da ova lampa, lampa, ako ti kažeš da i kad ja kažem si... ljudima, ja ću ih počastiti utorak, ima žurka da, da grmi, ti kreneš ljuto na mene. A nisam zato na to, što nego, se ljudi si se, nego si stalno bila bezobrazna, arogantna, podla. A viš, kako, a viš kakav si ti, evo sad kad malo bolje shvatim, šta ja radim uopšte? Viš kakav si ti ološ, da ti meni sad spominješ stvari koje su mene povrijedile i gdje ja razmišljam o, o, o svom ocu, da ti meni kažeš ako ga voliš nemoj da ovo da radiš. Nemoj, zato što je mene... Si, a viš kako ti mi stvaraš to? Zato što mene izgrizaju te stvari. Ajde, izađi skrati. Mene izgriza aj, molim to. Ti, već me nervioš. Mene izgrizaju te stvari. Pokupi se, izađi mene i Dalila nemoj te stvari jedu. Nemoj da me ucijenjuješ na tako, na takvu patetiku i na to što me boli. I da me udaraš tamo gdje me boli. A na što sam Zoli rekao sinoć? Nemoj da me udaraš da tamo gdje kažem. Me... Izađi s kreveta. Evo, izaću kad me saslušaš ovo. Na što sam rekao Zoli sinoć? Ej, ja ležim sa njim. Ja ležim sa njim posle svega što sam to čula. To je sinoć jutros nakon naše svađe. Na što sam mu rekao vezano za tu temu? Kako si pokvaren? Ja kažem fuj. Njemu, vidi, da li sam mu rekao napolju ili upošlenio na garnituri. Ja kažem, vidi, ja znam da moja majka je protiv ovog odnosa. Ona zna da je njezin otac. Sve to znamo. I pređemo preko svega, jer ne možemo se boriti s tim. I negdje u nadi da ćemo im dokazati da možemo bolje. I da će biti bolje. I nakon 20-30 minuta, ovo ono, ja ide sve super, stvarno i pričamo, i zezamo se, i jeli smo. I ovo i ono. I odjednom ona postane tako negativna. Ja te vidim dok jedeš. Ja te pitam za parče pizza, onako, šta misliš da ješ jedan trokutić? Kao dijete neko. I ti arogantno. I onda po meni ospaš pred ljudima. Ovo, ovo sad što si ti meni rekao, ovo što si sad rekao tako izvaljen, znaš, bahat,
to što si ti meni rekao, ti bi to meni sutra. Ti bi to sutra meni u najvećem mom nervnom rastrojstvu kad bi ja ovdje ludila. Ne bi, nego te osvještavam za neke stvari. Ti bi meni rekao, a što nisi poslušala oca. A što ja nisam majku poslušao? Prema tome, što ja nisam majku poslušao 50 metara od tebe? A ja ću se truditi da svaki put kad vidim da mogu da pokleknem, da se sjetim reči svog oca i da se sjetim tvojih reči koje si mi rekao sad kad sam ti prišla. Dogovor. Ustani. Ajde, gubi se. Mi smo se i doveli na te riječi, nisu nas oni doveli. Tvoji postupci prema meni, pa moji kasnije prema tebi, su doveli do toga.